Dobar dan, ne, ovo nisu oglasi za kurve iz Bosilegrada, ovo nije oglas preko interneta za dopis Ivca, ovo je još jedna meta epizoda šta sam čitao danas. I bogme, verovali ili ne, danas ćemo se pozabaviti jednim fenomenom sa kojim sam siguran da ste upoznati, ali o kome i ne pričate često, što nije ni čudo jer možda niste mala prljava pederčina koju otac zlostavljao. U pitanju je baš kao što ste imali jeli neko pretkazanje, kao kad idete u klađu, savremena poezija. Dakle, šta se ovde dešava? Kako je moguće da posle vijekova i vijekova, kako je to govorila moja baba Milijana, imamo tu situaciju da stanje u književnosti i poeziji nikad strašnije nije bilo. Baki moj, možda je to elitizam, ali Mikana treba da pogledamo i realno. Kako je moguće da pesme čiju sadržinu jeli možemo da stvorimo za punih 5 minuta i to na pola flaše vinjaka bude nešto što mi danas slavimo, držimo kao nešto visoko, o čemu razmišljamo sa nekim plemenitim nagonima i tako dalje. Doduše, vama i plemeniti nagon može biti da ližete nečiji anus, ali to ostavljam vama, ne osuđujem. Kako to Ajzi kaže, svako ima svoje brate. Šalim se, Ajzi kaže i neke mnogo druge, mnogo bolje stvari koje Ajzi čine za mene pravom savremenom poezijom, ali o Ajzijevom stvaralaštvu nekom drugom prilikom, like, share, subscribe za Ajzija svi odma. Znači, jeli, kako smo došli do toga da pesme, evo, ja mogu baciti neki freestyle, recimo Višnjičica, rod rodila, od pajda sam se odrodila, o majko mila, šta mi se to desilo, da li je moguće da je nebo tako zeleno? Znači, to su pesme tog kvaliteta, ja se i sam interesujem za poeziju, poeziju volim, veliku inspiraciju pronalazim u našoj epici, takođe jako volim nemačke pesnike kao što je Hölderlin, volim njihov taj klasični period u filozofiji i književnosti uopšte, ali ono što mi nekako nije jasno jeste gde smo mi potpali po taj trend i zašto smo mi tu i zašto smo i mi morali baš da pratimo taj trend. Verovatno ste upoznati sa onim što je slam poezija i tako neke druge jeli varijante performansa. Mene to, možda sam ja čovek seljak, ne kažem, ipak sam došao ovde iz ovoga maloga mesta i okruženja, jeli? Ali meni to nikada nije bilo jasno. Podelit ću sa vama jednu priču toga što sam ja jednome doživeo. Našli smo se u jednom skvotu u Novome Sadu i tamo je došao neki lik Amerikanac ili Kanađanin, uglavnom bio odvratan i debeo i ružan i on je trebao da održi svoju performans. Performans se sastoji iz toga što je on kašikama lupao po stolu, a zatim je podigao majicu i pokazano svoju debelo škembe, onda je lupao po njemu i bacao neke parice i zavijao. Meni iskreno nije bilo jasno šta se tu dešava, ali jeli nisam hteo da budem incidentan, pa sam ćutao. I kada je on završio svoju priču, nasledile su moćne ovacije, jeli njegove kreacije i strašno glupa pitanja da li on to radi iz svog toka svesti ili nije. Meni se čini da kada gledam tu savremenu poeziju i kada gledam performans i uopšte savremeno stvaralaštvo, da smo mi nekad došli u tu tačku da ne želimo više ni da obezvredimo samu umetnost, niti da je dovedemo do apsurda, već smo postali lenji. Meni se 21. vek, bez obzira što se mi kao država nalazimo u poziciji u kojoj se nalazimo, jako sviđa zato što su bogovi idoli umrli. Mi smo prva generacija, verovatno u ovome novome vremenu, koja ima priliku da sama stvori svoje bogove, da sama bira svoje toteme, da sama odabere svoje vrednosti. Ne znam za vas, ali meni je to mnogo inspirativno i mnogo mi se sviđa i mnogo uživam i sam da nekako učestvujem u tome i radim to. Do duše, nisu svi kao ja, to jeste nisu svi. Još nisu svi imali seksualni odnos poslednji put 2012. kao što sam ja imao, pa oni imaju neke druge potrebe, jeli, za razliku od mene. I oni se bave time. I onda vi sada kada gledate čitav taj fenomen, ne možete da se nadivite tome koliko je on jeftin. Koliko je u stvari stvaralaštvo postalo jeftino. Da li je moguće da je za pisanje jedne pesme ili za recimo jedan nastup dovoljno da vi dođete i sada vi tu nešto izvodite i trebate da budete ekscentrični? Jer ako to jeste stvar
čemu onda stvaralačka tehnika, ideja, filozofema, ideologija i tako dalje? Da li je moguće da smo mi došli do toga da ništa više nema svoju suštinu ili treba sve obesmisliti? Takođe, sa vama bih podelio još jednu anegdotu vezanu za ovo. Imao sam prilike da odem na izložbu diplomskih radova studenata to jeste Akademije likovnih umetnosti u Novom Sadu, u Muzeju savremene umetnosti, gde sam video razne maestralne radove, jeli? Među njima je bio jedan koji nikad neću zaboraviti, u pitanju je bio jedan tepih na koga su bili zalepljeni dredovi i ime TZV autora. Sećam se da su se ljudi slikali pored toga i da je taj autor njima objašnjavao šta je to umetničko delo. Posle toga sam otišao da popušim jednu ogromnu bukstu jer mi je trebalo da zaboravim šta sam upravo video i da mi se IQ poeni značajno brzo troše kao da mi u vovu neko bacio affliction magiju. Bilo kako bilo, možda sam ja previše krut čovek, ne znam. Svakako volim BDSM, šans, naravno. Ali ja ipak verujem da, iako smo potrošili tu neku, kako bih rekao, klasičnu građu koju smo imali, koja nam je ostala, baš je možda to nasleđe koje nam je vreme ostavilo groblje koje moramo napustiti da započnemo novi život. Možda u ovom veku i u vremenu koje dolazi mi nećemo ostaviti neke značajne fundirajuće promene, ali ćemo postaviti nekakve temelje za vreme koje dolazi. Jedna od najlepših stvari koje recimo kada posmatramo ili te naše pesnike ili Nemce jeste nasleđe. Svako od njih, iako njegov stil nikada nije do kraja savršen, njegova misao nikada do kraja nije dovoljno izoštrena, njegova poruka možda nije razumljena, razumevana, ja se izvinjavam, jeste ostavio nešto što uvek trepti u našem biću i stoji kao jedan bastion svetlosti kome se uvek možemo vratiti. Baš tu, od tog starog Vujadina koga ste možda primetili, da baš ga forsiram ga kao starleta, da ne kažem šta bananu, do tog Šantića, pa kasnije do nekih drugih pesnika, baš ono što nam ostaje jeste to neko osjećanje iz koga možda mi treba da izvučemo nešto i vidimo kako se te vrednosti odnose u vremenu u kome mi živimo i onda mi možda da ih nadogradimo. Doduše, to je jako teško, dosadno, zahteva dosta čitanja, dosta pisanja, dosta vežbe, dosta usavršavanja i dosta rada. I realno, ko je luda radi? Ja se ne zajebavamo. Znači, druže, daj da napišemo neku pesmu o menstruaciji i da lepo ono mažemo jeli sokom sa crvenog slova, razumeš, lice i da idemo da paradiramo kao budale. Jest da ono ništa od toga nema, jest da nećemo zapravo ništa promeniti u svetu umetnosti, ali baki, kad odemo da sednemo negde, na neki techno rave sa našim jeli drugarima sa fakulteta da jedemo eksere, svi će znati ko je faca. A biti faca u društvu, pa to je najbitnija stvar koju možete da budete i ostvarite za sebe. Ja sam Jimmy Jomlija, faraon iz Bosne, kralj Yu-Gi-Oh duela, šalim se, ja sam samo jedan tehničar za zaštitu životne sredine. Nadam se da ste uživali u ovome i molim vas, podelite najgore stihove savremene poezije koje ste do sada imali prilike da vidite. Hvala vam na vašem vremenu, uživajte. Da Bog da našli paket na putu do kuće. Ćao!